brze pruge Srbije. Evo, trkamo se kao u Nemačkoj sa vozom, samo što mi idemo 62 na sat. Mislim, šta reći. Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video i na kanal Alex Garage. Evo danas idemo na VAG skup, VAG Society event, Kovilovo resort. Pa, nažalost, vreme baš i nije neko, ali ajde, vidjet ćemo kad stignemo, možda i prestane malo ova kiša. Krećemo lagano. Ima svašta ljudi, verujte mi. Petica, četvorki, šestica, GTI-a, dvojki, trojke nešto nema, to sam primetio ovako dok sam prolazio usput. Ali u principu, evo, jedan osmica R za početak. Ali ne smijemo dugo se zadržavamo ni na jednom autu, zato što ima auta milion. Ovo lepo izgleda, baš lepo, ovako i uživo i sve. Felne su brutalne i ceo prednji deo izgleda odlično. Felne, pogledajte, felne ljudi, ovo su 20-ice. Tako da ima svašta. Ima nekih jako zanimljivih kola, a ima nekih onako, što se kaže, slipera. Trenutno nam odgovara situacija zato što nema muzike. Da je lepše vreme, vjerojatno bi bila muzika. A mi smo došli u ovakvom istom primjerku, samo što nije RS, nego je običan, sivi, nikakav, polupan. A dobro, bit će možda nešto i od njega jednog dana. Kad uložimo neki dinar. Ima ljudi stvarno svašta ako ste ljubitelji Volkswagena. Ali evo, ko što rekoh, čim se malo vreme prolepša, kreće muzika, kreće haos i sad moramo da bežimo od muzike. Nema ništa bez Golfa dvojke. Ali evo, krenuo je haos sa muzikom. Ovo je old school Corrado. Dobro. Znači sad tamo ne smemo da prilazimo. Lepih kola stvarno ima. Čak i poneka Škoda je upala kao VAG. Ali dobro, ajde. Volimo kola, tako da nema veze. Neka. Evo, ovdje imate i zastave svih učesnika, ima tamo Nemačka, Hrvatska, Crna Gora, Francuska, jedan lepi široko R, a iza njega još lepši Golf. Kec Cabrio, omiljeni college auto u Americi i dan danas, pored svih lepih novih kola. Evo ovdje je VAG Society, a evo još jedna Škoda. Ima svašta ljudi, verujte mi, znači evo opet još jedan Corrado, Golf dvojka, da, eno jedne Golf trojke, verovali ili ne, pozadi. Malo ima trojke, trojke nešto baš nisu mnogo popularne izgleda, bar kod nas ovdje. Ali zato dvojki, petica, šestica, sedmica, GTI-eva ima kakvih hoćeš i kakvih nećeš. Valjda nas ovaj dron neće ubiti. Evo jedan Polo GTI. Ima tamo i jedan Poršić. Ali ajde da obiđemo ove old school. Lep Audi A8 D2. Jedna lepa bubica. Ovo je malo klasike za promjenu od buđenja i
Znači ovo je factory varijanta. Dobro, do duše ima i ovdje malo nadogradnje, ali ne nešto dramatično. Da, evo ga jedan lepi kamper. Nije loš, zamislite putujete u ovako nečemu, a? Mislim, mali je do duše, ali dovoljno vam je ovo da imate da prespavate i da tako prođete negdje, vidite šta vas zanima. Ne morate ništa da plaćate hotele i slično. Porsche GT4 RS. Evo ga motor, ajde da čujemo. Motor se ni ne vidi jedan unutra. Ali se lepo čuje. Vidi, bukvalno od Wagen grupacije ima i šta hoćete i šta nećete ovdje. Ovo je recimo zanimljivo i dosta retko, Audi 200 Quattro. To je već nešto što ne možete da vidite svaki dan, jer ovoga više nema. Golfova dvojki, toga ima gde hoćeš koliko hoćeš. A ovo je nešto sasvim zanimljivo. Baš pravi GT auto. Vazduh urađeno, ovo je spušteno, zalepljeno za pod. TT. Ali se ovamo vraćamo na muziku. Još jedan lepi Golf Cats Cabrio. Jedan Seat. Ajde da se promuvamo malo tamo da vidimo šta ima još. Zanimljivo, ima svašta zanimljivo. Ovo je jedna trojka. Golf trojka Cabrio. A stvarno dosta malo trojki ima. Obzirom koliko ima ovih drugih trojki, stvarno ima mnogo malo. Evo vam ima jedna dobra buba. Bukvalno isto za pod zalepljena. Ali ove felne na ovom široku su brutalne. Znači, pogledajte ovo. Znači, ovo je stvarno haos. Ovo su neke klasike od felni. A pogledajte bubicu, a? Bubica također ima vazdušno vešanje i ona je na podu. Baš izgleda ekstra. Ima i kačket ovdje gore. Stvarno ima dosta svega nečega. Evo još jedne trojkice. Evo DSG Performance na Audi. Da li je ovo? Biće da je neki A3. Naravno Golfova dvojki, kakvi god hoćeš i kakvi god nećeš ima ovdje. Evo do duše jedan, ja mislim da je ovo Vento ili ovo Jetta, nešto je od ta dva. Jedna brutalna Golf šestica. Tu su i komšije malo došle. Ali ovaj auto je uvijek zanimljivo vidjeti. Volkswagen Polo u modu sve mi boje dobro stoje. Krajnje zanimljiv auto. Jedan jako lep Golf Cats. Boja je zanimljiva, ovako neka bordo. Nije baš onako standardna.
Ali pogledajte ovo, šta reći. Slika govori više od reči. Evo kako izgleda vazdušno vešanje. To je otprilike taj sistem koji se ugradi da bi kola mogla da ovako legnu na pod. Vidimo šta ima ovde. Ispod haube, svašta lepo, VR6. Evo ovdje je već muzika. Gledajte ovo je na podu. Znači clearance do poda santimetar. Možda i nema santimetar. Ali pozadi je brutalno. Baš brutalno. Evo i ovdje kako izgleda cijel sistem vazdušnog vešanja. Ovo ima roll bar unutra, ima sve živo, tako da ovo je baš onako pravljeno, buđeno. Hrvati. Lepi golf fair. Još jedna sedmica GTI. A ljudi, stvarno ima ozbiljno dobrih kola ovdje. Lep motorčić. Golfu, kecu, kabrio. Pogledajte još jedne brutalne felne. I još jedan auto koji je skoro na podu. No i nije toliko, ali felne su skroz dobre. Vagenovci baš vole ovo spuštanje. Vrlo zanimljivo, Ferrarijeve, ovo su ja mislim felne od Ferrarija F40, ali se nalaze na Audiju, tako da šta reći. Dobro, ne kaže Vettel džabe, everyone is a Ferrari fan. Deco, volite Kinder jaja? Golf 6 u Kinder jaje edition. Krajnje zanimljivo. Jedan poznat auto sa YouTube. Evo vi po tablicama zaključite čiji je. Na duše vlasnika trenutno nema, ali možda se i pojavi kasnije. Rekao je da će doći. Recite kako je ovo zanimljivo. Golf dvojka, country. U načelu je Golf dvojka, ali pogledajte ovo sve dole. Podignuto vešanje, 4x4. Skroz lud auto je. Sinhro pogon. Četvorki, petica, GTI, sedmica, dvojki, naravno dvojki ima koliko god hoćete i koliko god nećete, tako da.
Evo jedna dvojčica kako to lepo radi. Ne čuje se. Tako da, ajde da ne bude da smo njih izostavili. Jedan vrlo zanimljiv Passat B3. Ovo se ne viđa često, ali ovo je jedan detalj ovdje ima zanimljiv. Ali tu je telefon stari koji je iz tih nekih, mislim nije baš iz tih godina, ali dobra je fora. Tako da eto, malo da prođemo i ove ovde. Da ne budu da su izostavljeni. Prilično ih ima, verujte mi. Znači svašta tu ima, i Seata, i Audija, i čega god hoćete. Eto, druže se ljudi. Svako se skupio sa svojom ekipom. A to je i poenta ovakvih skupova, da se ljudi druže, da dođu, da se vide sa svojim kolegama, ljubiteljima. Vidi Porsche da ovo je jedan od nekoliko samo Porschea, pošto ih nažalost nema puno. Tako da svašta stvarno ima ovdje od kola. Uživajte i u ovom dijelu. Naravno tu je i druga strana, ima tu svašta. I sa ove strane Golfova, dvojki, trojki, Audija. Ima ljudi svašta ima. Znači, iz svih zemalja regiona, Hrvatska, Makedonija. Evo recimo ova šestica je iz Skoplja konkretno. Ne bude da smo ove izostavili, da ne možemo ovo ljudi, ne može sve da se obiđe, ima milion kola i to bi trajalo 100 godina. Evo još jedna šestica koja nas prolazi. Stvarno dosta zanimljivih kola VAG grupacije i možda jedan od najvećih skupova u posljednje vreme ovako na Balkanu. Bližimo se kraju ovdje izložbe. Ma, verujte mi, ne zna čovjek na koju stranu da gleda. Da li levo, da li desno. Što se kaže, ima čega nema. Ako smo nekog zaboravili, nek se ne ljuti. Ali evo jedan lepi žuti Golf dvojka, pored njega Golf petica iz Makedonije u jednom zanimljivom liveriju. Brac Lutkica. Naravno, pretpostavljamo da neka devojčica vozi ovako neki auto. Ne verujem da bi neki dečko ovo uradio. Doduše, Subaru, Impreza, evo sad ovdje nekih Japanaca. Ne znam kako su Japanci završili na skupu. Ali naravno uvijek je lepo vidjeti Subaru Imprezu. Honda Accord. Tako da ovdje ljudi stvarno ima svašta, nisu baš samo Vagenovci u pitanju. S druge strane jesu Vagenovci. Uglavnom. Doduše i sa ove su. Ali eto par nekih Japanaca je uletalo. Znači brutalno se čuju ovi Audi ovdje. Nažalost nisam mogao da snimim u trenutku V8. Tako da ljudi, u principu to je to. Ovdje je kraj, da kažemo, skupa. Bar ovi koji su zvanično na skupu. I sad se to proteže tamo poprilično daleko. Evo sve ovo što smo prošli. Jedan lepi Audi S3. I'm the girl that they don't talk about quiet.